Anksioznost vrlo često može da bude samo ometač da mi skrene pažnju od onih stvari koji su mi zaista bitni u životu, da me uspori da radim na svom životu i da radim poslove koje treba da završam da bi život mi bio kvalitetniji, a samim tim usmeravanjem na život anksioznost bi otišla u drugi plan. Tako da vrlo često i depresija i anksioznost znaju da budu kao neki oblak, kao neka magla u kojoj smo mi, imamo izgovor da ne radimo na svom životu, imamo izgovor da ne živimo. Zašto? Jer se plašimo. Pa ne, treba da živimo, treba da verujemo. I treba možda da se setimo reči Svetog vladike Nikolaja koji je rekao: drži veru pošto poto i čekaj dok ljubav iz vere ne nikne. Izgubiš li ljubav, izgubio si mnogo. Izgubiš li veru, izgubio si sve.